Na današnjoj prozivci moglo su se primetiti mnoga nova lica koja će se ove godine boriti za dres Novog Pazara. Novi članovi plavo-belih biće predstavljeni na sutrašnjoj konferenciji za medije, a pre prvog treninga sreću na pripremama i u narednoj sezoni poželjeli su im predstavnici kluba i lokalne samouprave. Evo ja vas pozdravim u svoje ime i ime gradonačelnika i cijele gradske uprave. Mi ćemo kao i u prošloj sezoni pomoći koliko je to u našoj, da kažem, moći. Ja verujem da prošlogodišnja sezona je ono što je trebalo, da se tako kažem, dečiji bolesti, da smo to prebolovali, da smo se ušlifovali, uhodali sada u drugoj sezoni, u Superligi, po prvi put. Evo, uz, tako kažem, novog, starog šefa struke i cijele uprave kluba, ja bih poželeo sve najljepše, da ste svi zdravo, dobro pre svega i oni koji budu najbolji da istrče na teren. I vjerujem da ono prošle godine što su imali onih muka i borbe za opstanak, da to ove godine neće biti. Ovaj grad i ova publika zaslužuje prvoligaše, ja mislim da ćete vi to u narodnoj sezoni pokazati. Svima želim uspeha, svima želim fudbalske sreće, zdravlja, što je za vas vrlo važno. A u ime uprave kluba želim vam srećan početak i da naglasim da svi što ste ovde imat ćete dobre uslove za trening, imate proverenog trenera, imate mogućnost da se afirmišete, to je sigurno vaša želja. Nadam se da ste se dobro odmorili. Tako, Rale? Želim vam dobar novi početak. Novim igračima isto poželio bih sreću koji su potpisali za nas u ovom praznom roku. Ovim igračima koji su došli, isto i njima želim da pokažu svoje znanje i da su pojačanje za fudbalski klub Novi Pazar. Pre prvog treninga igračima se obratio i šef stručnog štaba Dragoljub Bekvalac, koji je bio kratak. Pozdravljam našu mladost, našu perspektivu. Pozdravljam junake koji su opstali u ligi i pozdravljam novajlije i potencijalne novajlije. Sve ostalo ćemo pričati bez medija. Više od 1000 navijača pozdravilo gromoglasnim aplauzom svoje ljubimce, koju su im obećali pobede i dobre partije od avgusta meseca. Superliga Srbije startuje 12. avgusta, kada na gradski stadion u Novom Pazaru stiže novi stari superligaš Niški Radnički.